Ako mi samo dozvoliš, Ivane, toliko stiže pitanja u live-u, svim slow drinkerima obećavam da ćemo posvetiti četvrti segment našeg live-a samo pitanjima. Znači, evo već u toku live-a i stiže baš dosta, meni moja supruga donosi to i mi smo se organizovali da stvarno svima odgovorimo pojedinačno. Ono što, drago mi je što si spomenuo Branka, da čestitamo svim slow drinkerima koji danas slave Đurđevdan, da čestitamo našem Branku slavu Đurđevdan i eto, pričat ćemo o destilaciji, ali ajde da čujemo sada ove stvari što je Ivan krenuo. Branko je stvarno naš dobar prijatelj i ovom prilikom ga pozdravljamo, naravno i čestitamo slavu svim njemu i svim slow drinkerima. Pa, Ivane, baš kad Branko par puta meni je spomene, kaže, deki ot je Daskovača, ja stavio Jabukovaču, napravio Jabukovo vino po Kalados principu i sad krenuo, proba Branko jednom, deki Daskovača, 3 godine Daskovača, 5 godina Daskovača, 6 godina Daskovača, da će vreo Branko da prestane da bude Daskovača, kada je ja da napravim taj Kalados. Ima mnogo pitanja, hajde koliko je to optimalno, da ne budemo konkretni na pitanju, ali hajde da u tom pravcu završavamo ovaj deo izlaganja i da kasnije pređemo na konkretna pitanja. Izvolite. Da. Vraćamo se na to da treba destila da stavimo na odležavanje i starenje u drvenu bure. Pomenut ću tu samo ukratko da ne, jer je to široka tema, da je hrast pre svega kitnjak, ono što je preporuka i nauke i struke. Znači sve drugo kao materijal za izradu bureta suštinski ne doprinosi previše kvalitetu, čak može i da ga degradira. Kratko, dakle, bagrem daje jednu vrstu dutine, atipičnu žutu boju, dud daje jedan crveni ton, ne toliko ljute tannine, ali ne može nikada dođe do formiranja bukea, čak da držite u dudovom buretu i 15 i 20 godina. S druge strane, hrastovi tanini su najkompatibilniji za upravo razvoj hemizma ovoga što smo pričali, formiranje, odnosno unapređenju kvaliteta samog destilata. E sad, jako je bitno kakav je destilat, dakle i kako smo ga proizveli, i on mora da ima aromatski potencijal. Šta to praktično znači? S obzirom da pričamo, opet se vraćamo na hemiju. Hemizam tih reakcija je jako bitan, ali da bi se desile hemijske reakcije, mi moramo da imamo i unutar destilata dovoljno tih hemijskih jedinjenja da bi mogla da se u stvari da interaguju između sebe. To praktično znači da neće svaki destilat moći da doživi 10, 15 i 20 godina starosti u buretu. Dakle, ako sad pogledamo jednu krivu, odnosno liniju dobijanja na kvalitetu destilata, ona ide jednom uzlaznom linijom do jedne tačke, onda se tu neko vreme zadržava i onda počinje degradacija. E, ta tačka, znači gde je maksimum starenja, to je ono što u stvari daju potencijal destilata i potencijal bureta. Dakle, ako stavimo dobar destilat u staro bure, koje nema više ekstrakta, koje je izluženo, koje prosto nema šta da da destilatu, možete da držite 30 godina, neće tu biti bitnih promjena. S druge strane, ako stavimo u novo bure, koje ima, pored lepih tanina i grube tanine, dobit ćemo ono što si rekao, Daskovaču, dobit ćemo vrlo, vrlo oštre tonove, sirovo drvo, kao kad odete na strugaru pa osetite miris drveta na strugari, što u principu ruži kvalitet samog destilata. I zato je bitno da se bure pre stavljanja destilata u njega dobro ovini. To je bitno da naglasimo, jer upravo je to jedna operacija koju se često opet pravi kao greška, odnosno nedovoljno se ispoštuju neki procesi. Postoje hemijska jedinjenja, odnosno hemikalije koje mogu da se koriste, poput kalijum permanganata, natrijum hidroksida, kuhinske soli, svašta nešto se tu vrti kao preporuka, da naglasim da sva ta hemijska jedinjenja suštinski i nagrizaju strukturu drveta, pa moja lična preporuka nije da se to radi.
ono kako bi bilo najprirodnije i najbolje, to je da se koristi vodena para, pregrejana vodena para, ako imate mogućnost da pa neki parni generator, ili ono što je u suštini najsigurnija varijanta, to je upravo korišćenje meke rakije. Dakle, meke rakije od voćne vrste koja će ići u to bure. Dakle, da naglasim, nemojte stavljati šljivovu meku rakiju pa onda staviti kajsiju u to bure, zato što ćete kontaminirati kajsiju. S druge strane, šta se u stvari tu dešava? Ta meka rakija i kiselina iz meke rakije suštinski rastvori jedan dobar deo površinskih tih grubih, ljutih tanina koji upravo daju te sirove tonove, te daskovače, te, to što nas u stvari podsjeća na, na, ovaj, na sirovo drvo, ekstrahuju sebe i vi faktički na taj način ste oslobodili dobrim delom bure i pripremili ga za, da prepek koji uđe u to bure, odmah u startu počinje da dobija na kvalitetu. Dakle, dobili ste na vremenu, oslobodili ste to bure ovaj, toga što je nepoželjno, a s druge strane, kad izdestilišete tu meku rakiju, taj ekstrakt on ostaje u kazanu, ne prelazi u destilat i faktički imate opet čistu prepečenicu koja ovaj, može da se koristi za, za odležavanje. Dakle, to je ono što je bitno, koliko ovinjavati, isto jedna sada smernica, suštinski 100 litara bure, odnosno na 100 litara zapremine bureta, mesec dana držite meku rakiju, bar mesec dana. Dakle, 500 litara bure, bar 5 ili 6 meseci. Što duže držite taj proces ekstrakcije, odnosno oslobađanja drveta, bureta od tih grubih tanina, je bolje i efikasnije. Tako da, eto, to je osnovna preporuka kako pripremiti bure. I sad šta se dešava? Stavljate destilat u bure. Isto bitna stvar da razumete da na različitim koncentracijama alkohola se različite komponente iz bureta, odnosno iz drveta, ekstrahuju. Tako da nećete dobiti isti ekstrakt iz drveta ako stavite 70%, a ovaj destilat 65, 60, 55 itd. Je li to čuveni lignin na 65 i više? Ako je ispod dole, ne možemo dobiti tu taj osjećaj te, jel tako, te lignina koji posjeća malo na vanilu, jel tako? Jesam dobro to rekao, Ivan? Tako je. Dakle, rastvorit će se jedan deo lignina i na 62-3% alkohola. Ali kad pričamo o najvećoj koncentraciji lignina, ona će se rastvarati na 65. Ali, da ne zaboravimo drugu stvar, na 65% će se rastvoriti i određeni tanini koji daju gorčinu. Tako da, sad se vraćamo na to, vrlo je ovo kompleksna tema i složena. Šta to praktično treba da znači? Treba da znači da tokom starenja, koliko god ono da bude, 5 ili 10 i više godina, vi morate destilat da pratite kako se on razvije. To praktično znači, mi u destileriji tok, recimo, destilate stavimo na jednoj jačini, pa tokom određenog vremena spuštamo tu jačinu demineralizovanom vodom i rastvaramo druge komponente. E, ono što je praksa, kako bi trebalo da se radi, bar pričam za bure recimo od 500 litara, a naglasit ću i zašto je to bitno, bar jednom u 6 meseci treba probati destilat šta se dešava sa njim. Dakle, starenje nije stavio sam u bure, čekam 5 godina, pa šta bude. Može da se desi da vas ubode, što bi se reklo, i da bude manje više kako treba, ali to da ponovite drugi put teško će se desiti. Dakle, ne smete prepustiti da destilat jednostavno se razvija sam bez vas. Vi morate da budete tu gazda i ono što se kaže, vinu treba sluga, rakiji gazda. Gazda se upravo misli u tom smislu. Vi morate da vodite taj proces starenja. Dakle, prvih 5 godina su godine kada u suštini dobijate najdrastičnije promene i najmanje nekog organoleptičkog poboljšanja kvaliteta u smislu nadogradnje destilata. Zašto? Zato što ova sva jedinjenja koje smo rekli, ti estri koji nam daju buke, koji formiraju buke, oni nastaju i tokom tih prvih 5 godina, ali je
njihova koncentracija je suviše mala da bi mogli da ih osetimo. Dakle, posle pete godine već počinje u destilatu, pre svega u šljivovim destilatima, da se osjeća taj vanilinski ton, taj ton konjačkog karaktera, i kako idemo dalje u starenje, to je taj ton sve prisutniji. A isto kad smo kod ovoga, je jako bitno da naglasimo i veličinu bureta. Jer pretpostavljam da je i to bilo jedno pitanje. Dakle, kad pričamo o jednoj godini starenja, tu se misli pre svega na destilate koji su starili u drvenim burećima od između 400 i 700, 800 litara zapremine. Zašto je to bitno da naglasim? Dakle, negde 500 litara je bure najidealniji odnos dodirne površine bureta i zapremine samog destilata. Zašto je to ključno? Pomenuo sam malo pre kiseonik koji treba da prođe kroz drvenu dugu i da uđe u hemizam reakcije. Kod manjeg bureta vi imate dodirnu površinu mnogo veću u odnosu na zapreminu destilata, pa imate mnogo veći proces ekstrakcije nego što je proces oksidacije uz pomoć kiseonika. Pa tada dobijate često sirovo drvo, tu daskovaču i tako dalje. S druge strane, u suviše velikom buretu, recimo u bačvama od 1000 litara, od 1500 litara, vi imate manji proces ekstrakcije, a više oksidacije. E sad, da se vratimo na filozofiju zašto nešto stavljamo u bure. Ako imate malo bure i držite bure recimo 225 litara, to su popularne sad burići, vi ćete tu dobiti za godinu dana količinu ekstrakta koju je potrebno u buretu od 500 litara da dobijete za nekih godinu i 7, godinu i 8 meseci. Dakle, mnogo brže nego što bi dobili u buretu od 500 litara, ali ćete dobiti sve to mnogo sirovo. Tada je potrebno da se taj destilat prebaci u neko veće bure, da ne dobija više tu količinu ekstrakta, jer u suprotnom, vi ćete njega da prefilujete, kako da vam kažem, i treba će vam onda mnogo više vremena da se to sve razloži i da se integriše u nešto što je pozitivno, odnosno što je poželjno da bude. Iz tog razloga je poželjno čak imati u podrumu za odležavanje različite i veličine i starosti burića. I zato kad pričamo sad o starosti bureta, nije isto kad vam je u buretu prvo punjenje destilata, kad je drugo, treće i tako dalje. Dakle, onom prvom, recimo, što je potrebno bilo za 5 godina, sledećem destilatu će već trebati 6 ili 7 da dobije intenzitet koji treba i tako dalje. Iz tog razloga ja znam da je jedno od pitanja kako da dođem do starog bureta, kako da... Prosto odgovor je sledeći. Ako se bavite ovim poslom, prvo, ne možete ništa postići za 5 godina. Ovo je posao koji se radi generacijski i ovo je posao koji traži vreme i strpljenje. Dakle, vrhunski kvalitet se samo postiže mukotrpnim, strpljivim radom i vremenom. Zato u suštini ovo sad što sam rekao bi trebalo da bude težnja svih onih koji se opredele za starenje, da prosto imaju različite zapremine, različite starosti burića. To će doći vremenom. Kako vi istrpljujete bure, ono posle 5-6 godina već vam je mnogo upotrebljivije za neke finije stvari, a novo bure ćete koristiti za mlad destilat i tako dalje. Dakle, to je proces koji traje, koji mora da se neguje, koji mora da se prati, i jednostavno vrlo je kompleksan i složen, tako da bilo šta, ako bi vam rekao kao pravilo, pogrešili bi. Prosto živa stvar, mora mnogo znanja i mora mnogo iskustva. Zato kad pričamo o proizvodnji rakije, pričamo o mnogo ljubavi. Jer ako gledate samo ekonomiju, sad ovo što sam rekao, mnogi će reći, brate, tu nema para, tu nema matematike. Tako je. Ali ako pričamo o vrhunskim proizvodima, kakav šljivovica pre svega zaslužuje, tu onda prosto mora da mnogo posvećenosti, mnogo strpljenja, i verujte mi, to kako će vas rakija nagraditi, to nema cenu, ali morate biti pažljivi, morate je negovati, morate biti strpljivi, mnogo znanja, mnogo nauke, i morate stalno probati. Ono što sam rekao, jednom bar u 6 meseci morate da probate, da vidite šta se s vašom rakijom dešava.
Ja. Ivane, pre nego što pređemo na pitanja, ajde samo da provati se kroz pitanja sigurno i ovo. Kako ide ta, ako ostavljamo na toj načini, 65 i više, jel tako, u bure za odležavanje, i ispoštujemo sve ovo što je bilo, kako ona se razblažuje na željenu jačinu i kada ona ide u to bure od 500 litra, ako imamo, evo, kod nas u rakiji je 220 preovlađujuće, ono, barik, što bi rekli, koje nije, i tu ima pitanja, ali ćemo kasnije. Pa imamo malo 100 litara, imamo od 50, kako ide? Da li ide to razblaživanje u tim burićem ili će to kasnije sa tom jačinom otići da u staro bude od 500 litara i kasnije se spušti? Da to elaboriramo, završimo i onda prelazimo na pitanje. I naravno, pa ovako. Izvini, koliko je to dugo, ajde da kažem, to je isto i od jednog pitanja, koliko je, na primjer, da li može da stoji u bure 30 godina? Ili, zakopali smo bure pa otvaramo za posle 50 godina. Mislim. Ok, tako je. Da, dakle, dva dobra pitanja. Prvo, vrlo je bitno vrijeme koliko će dugo da stoji destilat i ono što sam rekao do te tačke kada on postigne neki maksimum. Dakle, neće svaki destilat, u zavisnosti od potencijala i njega i samog bureta, moći da doživi 15-20 godina. Dakle, to mogu da dožive koji su i destilisani i sa tom namenom da to mogu da dožive. Pre svega korišćene su domaće sorte poput crvene ranke, požegače, dakle mora aromatski kompleks da bude takav da može da doživi na dogradnju ovaj tako dugački period. Ali da se vratimo sada na svođenje, dakle tokom odležavanja u buretu mi imamo određene gubitke i isparavanje tog desilata. U manjim burićima, recimo evo, napravit ću komparaciju između bureta od 225 litara i bureta od 500 litara. Dakle, za godinu dana u buretu od 500 litara imat ćete negde, u zavisnosti naravno od prostorije, da li je podrum vlažan ili je suv vazduh, ali poželjno je da bude 80 do 85% vlažnosti u podrumu, ovaj, da bi se bili manji gubici. Dakle, na buretu od 500 litara je recimo od 2,5 do 3% zapremljski godišnji gubitak. Na buretu od 225 litara taj gubitak će biti 6-7%. Dakle, duplo veći. Gubitak je pre svega u alkoholu, jer je lakše ispagljiviji, pa onda i u vodi. Ali, zašto je ovo bitno da kažem? Da vi destilat koji ima 65% alkohola, posle dve godine taj destilat će imati 64% alkohola. Sam po sebi, zato što je ispario alkohol. Dakle, ako sad pričamo o tome da smo stavili na 65% destilat koji će 10 godina biti u buretu, vi nemate potrebe da ga razblažujete. On će sam vremenom doći na 60 i rastvaraće se te komponente koje trebaju na nižim koncentracijama. Tako da u tom smislu nema potrebe da se to radi. Ako pričamo o kraćem vremenu, ovaj period držanja, recimo do 5 godina, onda svakako nije loše da se ili odvadi jedan deo destilata i ostavi prostor za vodu da se doda, ovaj, pa se to uraditi u buretu. Ali ono što ja često volim da praktikujem, to je da izvadim destilat iz bureta, da ga malo čak i aeriram, znači ubacite malo kiseonika, svedete to, propratite između ostalo kako izgleda, kakav je intenzitet boje, da li ima taloga u buretu i tako dalje, i onda to sve vratite ovaj do zapremine koju bure ovaj može da primi. Nekad je čak ako ste stavili isti destilat u 3-4 različita bureta tokom 5 godina, vi možete da primetite da je svako bure se razvijalo za sebe i da taj isti destilat koji ste stavili posle 5 godina nije isti u svakom buretu. Iz tog razloga možda nekad nije ni loše upravo da se izvade svi ti destilati iz svih tih burića, iskupažiraju, pričam ako su isti, ako je to isti tip koji planiramo da stavimo dalje, i vrate se ponovo u burat da bi se nastavila ta nadogradnja i tako dalje. Dakle, kombinacije ima jako puno, jako bitno da znamo šta želimo i šta hoćemo da dobijemo. Na kraju krajeva to ujednačavanje kvaliteta je u stvari jedna od tehnoloških operacija koja nam omogućava da
upravo ujednačimo kvalitet finalnog proizvoda. Dobro, Ivane, ako se slažeš, mi smo blizu prvog sata lajva. Već je prošlo. Već je prošlo. To je onako komentar svih članova, svih učesnika u lajvu. Hajde da polako krenemo. Ja ću čitati izvorna pitanja. Molim te, na dosta pitanja si već odgovorio, ali hajde da propratimo i da kažem ipak ljudima po jednu rečenicu i pokušaj, molim te da budeš što kraći koliko može to pitanje da dozvoli. Da bi mogli da stignule preko 30 pitanja, 40 non stop stižu i u toku live-a. Ja ću prvo pročitati pitanja koja su stigla u samoj najavi ovog live-a, da ispoštujemo ljudi koji su na vreme postavili pitanja. Pa idemo, Igor pita ovako, šta da rade mali proizvođači, početnici, koji imaju novu hrastovu burad od 500 litara? Znamo da treba da se ovine mekom rakijom minimum 6 meseci. Ivan zna to, je li tako? Šta posle toga? Podrazumeva se da nemamo staru burad u koju bi rakija išla posle novog na odležavanje. Šta tu možemo maksimalno izvući iz takve situacije? Znači, on nema staru burad, ima novo od 500 litara, ovinjeno 6 meseci, šta on, kako da postupi? Evo recimo to je tipična početnička varijanta, kupili ste novo bure, počeli ovu proizvodnju i to je neminovno, svi smo prošli kroz tu fazu. Dakle, u tom buretu, koliko god da je dobro ovinjeno, taj prvi destilat će nekako biti najsiroviji, odnosno najmanje možda dopadljiv prvih par godina u odnosu na sve one koji kasnije dođu. Ali svakako tu treba biti oprezan upravo da ta količina, prvo bi ja tu onda preporučio da možda ako ima takvu situaciju možda ovinjava to bure 7-8 možda čak i godinu dana, jer što više bude izvuko tog tih grubih tanina, imaće onda mekši destilat kasnije. Dakle, to je jedna sugestija, a druga sugestija da svakako može da drži recimo taj destilat 3-4 godine u tom buretu, izvadi taj destilat u neki inox sud recimo i stavi nov destilat, koji će isto biti 2-3 godine. Taj već drugi destilat će imati finiju strukturu nakon 7-8 godina, je li tako sada, on može ta dva destilata da iskupažira i pomeša. Ja znam da ovo sada, ako pričamo s ekonomske strane, je vrlo zahtevno, vrlo skupo, ali to je recimo jedan od načina kako vi možete da onda i taj prvi destilat sa ovim drugim negde, kako vam kažem, napravite da budu zaista jedna onda im veća količina kvalitetnije finalnog proizvoda. S druge strane, ako hoće da drži svega godinu, dve dana, da bi recimo samo dobio povećao malo strukturu destilata, malo uticao na astringencu i na intenzitet boje, onda tu ne bi trebalo da bude previše nekih problema, samo je bitno da prati da ne uđe u onu fazu daske, što bismo rekli. Ona će neminovno doći, ali nije strašno ako ona dođe u drugoj, trećoj godini, pa vi ostavite još dve, tri, jer će ona vremenom nestati. Znači, to je ona faza, volimo tako često da kažemo, bolesna faza destilata. Kad on nije ni dopadljiv, nije totalno je onako razbijen, ali on će tek da dođe kao dečak ili devojčica u pubertetu. Pa su počeli da im rastu nos, uši i oni jednostavno izgledaju malo onako smešno. Znači, ali vrlo brzo, posle par meseci, dođe do toga da se to sve lepo formira i da to bude kako treba. Hvala Ivane, idemo odmah na sledeće pitanje. Naši prijatelji iz destilerije Braća Rajković, pozdravljamo ih ovom prilikom. Oni sigurno imaju puno znanja i sigurno si se sretao sa njihovim destilatima. Imaju pitanje, mišljenje našeg Ivana o odležavanju rakije od šljive prvih godinu dana u novom barik buretu. Manje zapremine od 100 litara do 200 litara, pa zatim u veće od 500 litara na duže vreme? Sa stanovišta filozofije odležavanja prihvatljivo, iz razloga što će oni u tom manjem buretu imati ubrzaniju onu maceraciju, što smo rekli, odnosno ekstrakciju drvenih komponenti drveta, a onda prebacivanjem u veći drveni sud će imati
veću mikrooksigenaciju. Tako da, ako pričamo recimo 5 godina, da 2 godine drže u tom manjem buretu, a onda 3 u većem, vrlo prihvatljivo i može da se postigne vrlo, vrlo dobar rezultat. Idemo na sledeće pitanje, Mio Vulović, pitanje za Ivana, kako utiče promjena temperature na starenje destilata? Hvala. Odlično pitanje, suštinski rakijski podrumi su nadzemni podrumi, za razliku od vinskih, dakle ovde temperatura, s obzirom da nemamo problem sa mikrobiološkom neispravnošću rakije kao proizvoda, temperatura nam nije u stvari faktor rizika. Faktor rizika može da bude u smislu većeg isparavanja, odnosno gubitaka, što je viša temperatura, ali s druge strane, na višoj temperaturi imamo ubrzane hemijske reakcije. Dakle, po Van Hoffovom pravilu, gde za 10 stepeni povećanja temperature hemijske reakcije se ubrzavaju 3 do 4 puta, jasno vam je da temperatura od 10 i 20 stepeni u kojoj odležava destilat može da u stvari proizvede 3 do 4 puta brže hemijske reakcije, bržu ekstrakciju, ali naravno veće gubitke. Tako da suštinski tu je treba isto voditi računa o tom nekom kompromisu da napravite taj neki ekonomski balans, da nemate suviše velike gubitke, a ubrzan proces starenja. Posebno što naglasio bi kod ubrzanijih tih hemijskih reakcija i pozitivne i negativne promjene su brže. Tako da i ako teži destilat da dođe do nekog defekta, brže će doći do njega. Tako da to onda praćenje, ako smo rekli jednom u 6 meseci, onda ako vam je topliji podrum, možda bi bilo poželjno da pratite šta se s njim dešava jednom u 3 ili 4 meseca. Idemo na pitanje Filipa, on ima više pitanja, pokušat ću sada da ih sistematizujem. I ovo što se meni svidjelo, prvo ću postaviti, inače njegovo je poslednje pitanje. Pita Filip, zašto je dobro, on kaže da jeste, mali procenat treće patočne frakcije upravo uđe u destilat koji ide na odležavanje. Da li je to tačna konstatacija Filipa, pa onda ima još par pitanja. Da li treba, ja moram da kažem Ivane, ja ipak kad radim crvenu ranku i kad je to ono stvarno, ja radim organoleptički prelazak na treću frakciju. I negde sam siguran da i na 60-62 da nema te, pa mislim da je prijatna. Sad, evo, izvoli tipa da odgovorim pitanje i malo oko toga. Evo ovako, dakle, dobro pitanje. Ono što sam rekao na početku, dakle, proizvodnja destilata za odležavanje i proizvodnja destilata za starenje su totalno dve različite filozofije. Dakle, kod odležavanja imamo kraći period inertan sud, za starenje imamo znači uticaj ekstrakta drveta i ono što smo što sam pominjao više puta da obrazložim sada, potencijal destilata. Dakle, taj potencijal destilata je u stvari upravo njegov sastav tih primesa. E sad, ako pričamo o patočnoj frakciji gde imamo dosta viših alkohola i određenih grupa estera koji takođe ulaze u hemijsku reakciju i hemizam stvaranja bukea i formiranja nadogradnje destilata, to je vrlo poželjno. Ali sa jednom bitnom stavkom da naglasim, dakle, patoka mora da bude lepa. Šta to praktično znači? Ako ste imali lošu fermentaciju, ako vam je bilo loše voće, ako vam je bilo kakav defekt u toku procesa do destilacije, vi tu patoku hteli, ne hteli, da ne bi upropastili destilat, morate mnogo rano da odvajate. Znači, ovo je važi samo da ste sve uradili kako treba, onda možete da kažete, ok, pustio sam malo patočne frakcije koja neće da degradira kvalitet destilata. U suprotnom, onda je bolje da uradite čistiji destilat i oštriju destilaciju nego da se igrate sa time. Dakle, preduslov mora da bude higijena, kvalitetna sirovina i tako dalje, da biste onda imali i destilat koji će biti veliki, odnosno duži vremenski period moći da stane. Tako je, mi smo i inače pokrenuli lajvove sa prvom temom, odnosno prvom fazom u proizvodnji rakije, jeste sakupljanje i odabir voća. I rekli smo da je to vrlo bitno, tu su bili naši domaćini Dragić Gajević, Čika Zlaja sa Kučaja, Vite sa Koznika,
to su bili ljudi koji su onako, imaju da autohtone sorte, imaju crnu ranku i oni su nam pričali kako se vodi računa. Samo onu šljivu koja je zajelo i tu smo razbili taj mit za, za rakiju ide bilo šta, ne. Onda nam je bilo u goste na live-u, bila je naša draga Nermina Spaho i pričala nam o fermentaciji. Ono što sam ja uvijek volao da mi kaže da je dobro da ide ta da divlji kvasci tu rade crvenu ranku. Ona, onako, predobro smo imali jedan odličan live. I ide destilacija, naravno čekamo Branka i sad smo došli tu. Tako da potpuno razumemo to, Ivane, i prelazimo dalje na pitanje da ne bi gubili vreme. Isto, Filip, koliko mikrolokalitet hrasta na kom je rasto i od kog je bure napravljeno utiče na starenje i sazrevanje destilata? Vrlo utiče iz razloga što upravo sastav zemljišta na kom je hrast raso upravo čini njegovu i daje pečat strukturi samog drveta, a samim tim i tog ekstrakta koji dobijamo tokom starenja. To se, kad pričamo o hrastu iz Srbije, negde možemo da napravimo komparaciju dve vrste hrasta kitnjaka. Pre svega hrast iz zapadne, jugozapadne Srbije, dakle Kopaonik, Željin, Goč, taj potez, i recimo istočna Srbija, Majdanpek, Bor, Kučajske planine, da kažemo tako. Dakle, tu je vidna razlika, pre svega tu možete primetiti recimo u boji destilata koji stare u takvim u burićima od takve građe. Dakle, ovaj iz Bora i Majdanpeka recimo ima jedan crvenkasti ton, vrlo sličan konjacima, dok ovaj iz zapadne i jugozapadne Srbije ima jedan mrki ton, mrko brown ton. To je ono što je očigledno i što je vidno odmah u startu. Sa stanovišta kompleksa i razvoja tih aromatičnih jedinjenja, takođe i tu postoje razlike, ali ne mogu vam sada reći koji je bolji, zato što je to, kako vam kažem, to su različiti tipovi tih jedinjenja koja su svaka lepa na svoj način. To je kao kad bi tražili od mene da vam uporedim da li je lepša plavuša ili crnka. Prosto svaka ima neku svoju lepotu i ne možemo to tako generalizovati. Velika razlika između francuskog hrasta, mađarskog hrasta, hrasta sa Urala, američkog hrasta i tako dalje. Dakle, upravo uticaj zemljišta je jako, jako veliki. Jako je veliki uticaj kako se pripremala građa za formiranje bureta, odležavanje tih duga posle sečenja, da li je prirodno sušeno ili veštački, jer dolazi do hidrolize raznih jedinjenja i tako dalje. Vrlo složeno, neću sada da ulazim u tu temu, možemo jednom prilikom da pričamo i o tome, ali svakako uticaj je veliki mikrolokaliteta drveta na kom je raso. Hvala. Koja je idealna temperatura oscilacije za starenje i sazrevanje rakije i zbog čega? I imamo, da li je kestenovo buro i uprkos velikim gubicima za čuvanje jakih destilata preko 60%. Da li je kestenovo bure i uprkos, ne znam da li si razumeo da, o čemu se... Ostavljamo, ajde ovo vezano za temperaturu, dakle pošto sam napomenuo da su rakijski podrumi uglavnom nadzemni, i to variranje temperature je suštinski poželjno. Dakle, vi leti imate više temperature, zimi niže, negde, kako vam kažem, leti će biti veći gubici, ali i brža ekstrakcija, zimi će biti manji gubici i manja ekstrakcija, ali negde u proseku to je dobro, poželjno je u principu i ne treba bežati od toga. Dakle, ima pozitivan uticaj na kako se zove, sam proces starenja. Što se tiče kestenovog bureta, ne znam odakle to pitanje, odnosno ko kod nas koristi kestenovo bure, koriste Italijani, koriste neke drugi nacije za držanje alkoholnih pića, kod nas nisam se sretao, ali u svakom slučaju od kestena, ne znam zašto od kestenovo bure ima veće gubitke i to mi nije baš najjasnije, ali u svakom slučaju u kestenovom buretu nećete dobiti neke bitno unapređenje kvaliteta, sem
kao u inertnom sudu procesom odležavanja. Dakle, kesten je drvo koje će dati vrlo svetle tanine, kao i jasen, recimo, što se koristi, dakle, samo za proces mikrooksigenacije i blago ublažavanje tog nekog tona ljutine, oštrine destilata. Inače, ništa veliko ne možete dobiti u takvoj vrsti bureta, sem ako hoćete da stavite destila da se on tu smiri i da čuti neko vreme, odnosno da se odviju ove hemijske reakcije, ove bez ekstrakcije. Dobro, idemo dalje. Jovana pita koja je optimalna zapremina bureta, MT ili MT plus nagorevanje, pretpostavljam da razumeš o čemu se radi, dinamika spuštanja jačine destilata za odležavanje, pričali smo o tome, koliko dugo može da stoji destilat u novom buretu, koliko treba da bude staro bure za duže odležavanje. Ima 3-4 pitanja, ajde da krenemo koja je optimalna zapremina, pa onda nešto ima MT ili MT plus nagorevanje. Ovako, što se zapremine tiče, ono što sam rekao, dakle, različite zapremine mogu da budu u optici, zavisi šta hoćemo, ali ako pričamo o nekom idealnom odnosu procesa, dakle, i hemizma reakcije, ekstrakcije i mikrooksigenacije, dakle, tu između 400 i 600 litara bure je najidealnije. Dakle, ono sve koliko se ekstrakuje, toliko će se i hemizmom reakcija transformisati u neka nova jedinjenja. U buretu manje zapremljen imamo više ekstrakta, u većem imamo više mikrooksigenacije, tako da u principu eto, treba kombinovati, poželjno je kombinovati ovaj, svakako zavisnosti od stanja bureta, starosti bureta i potencijala destilata. Eto, da kažem, to bi bilo negde ukratko. Šta je bilo drugo ovaj, vezano za... MT ili MT plus Ok, isto bitno pitanje, dakle, kad je proizvodnja vina u pitanju, sasvim je drugačija filozofija zašto se stavlja vino u bure. Dakle, vino treba da bude kraće vreme, da dobijemo što više i što brže tanina i tog ekstrakta, da bi popunili strukturu vina. Zato se i koriste manja bura 225 litra. Kad pričamo o rakijama, i zato se koristi različiti stepeni nagorevanja. Kod rakija, s obzirom da pričamo o dužem vremenskom periodu odležavanja, dakle, to bure bi trebalo da bude upravo veće, da bismo dali vremena dužini procesa i ekstrakcije, a ne da se to desi za 2 godine, kako smo malo prepomenuli. S druge strane, stepen nagorevanja treba da bude blago nagoreo, dakle, medium minus, jer upravo ne treba nama intenzitet nagorelosti bureta da da pečat u rakiji, nego sama rakija da izvuče najbolje od drveta. Kod viskija vi nemate, to je prost žitni destilat, pa onda mora drvo da da pečat viski. Rakija je suviše plemenita i kompleksna da bi drvo nadvladalo destilatom. Tako da medium minus. Dinamika spuštanja jačine destilata za odležavanje, mislim da smo rekli, ali eto, ako može jedna rečenica, i koliko dugo može da stoji destilat u novom buretu? Mislim da smo odgovorili na ova dva pitanja, ali ovo dinamika spuštanja i koliko dugo u novom buretu. Kratko. Dakle, ako planirate da držite destilat 10 godina u novom buretu, ono već posle 4-5 godina će izgubiti tu svoju sirovost i onda nastavlja dalje proces kao da ono više nije novo. Tako da ako destilat ne želite da duže odležava, onda ga treba ranije vaditi iz novog bureta. Ali ako hoćete da ostane duže, možete slobodno u novom buretu da ga ostavite i 7-8 godina, jer to što je dobilo sirovo će za to vreme polako da se egalizuje i da se oksidiše i da nastanu mnogo lepši kompleksi i prijatniji za organoleptički prijatniji. Sljedeće, ima li ograničenje u odležavanju destilata? Mislim da smo spomenuli. I šta misliš o trešnjevom buretu? Ja sam negdje pročitao, Ivane, da je nekada kod Srba bilo dudovo i čak trešnjevo bure za odležavanje naše šljivovice, tada već ono početkom prošlog veka. Pa, kratko na ovo pitanje, znači, ima li ograničenje u odležavanju i šta misliš o trešnjevom buretu?
Ograničenja ima, ono što sam rekao, svaki destilat ima neki svoj maksimum, on se jasno vidi, kako vam kažem, dakle, ali zato morate da probate destilat, jer tačno vidite kako promene pozitivno utiču i onda jednostavno dolazi do neke stagnacije i već počinje onda degradacija, tako da morate da se bavite destilatom koji je u buretu, dakle, može da njegov maksimum bude 7 godina, 10 ili 25. Ono što je negde u praksi dokazano da šljivovice, konjaci mogu malo duže da stare, šljivovice negde do 25. godine umeju da pokažu, da kažem, maksimalnu nadogradnju, posle toga već počinje, što bi rekli, bure da jede rakiju, odnosno da je degradira. Tako da, eto, to je otprilike neki odgovor, ali ne znači ono što sam rekao, ako ste stavili loš destilat, da će on moći da doživi 25 godina, on će čak možda posle 10. godine početi da pada i da faktički gubi na kvalitetu. Morate pratiti, morate što više domaćih sorti ubaciti, jer ne možete od Stenleya očekivati da će on moći da se razvija 10-15 godina. Od Crvene ranke, ako ste sve dobro uradili, možete da doživi 25 godina. Ali zato je bitna ta mešavina i taj aromatski kompleks samog potencijala destilata. Jasno, razumeli smo to i inače... Trešnjevo, da. Trešnjevo bure, dakle, slična stvar kao i sa kestenom, dobit ćete jedan crvenkasti ton, isto važi sa šljivovim buretom, dakle, dobit ćete crvenu boju, šljivovo drvo ima isto kao i bagrem ljute tanine, dakle, može kratak period, ali samo da biste dobili boju, a može ako je staro bure pa je izluženo i ono neće davati više, da kažemo, te negativne tonove. Inače, bez hrasta nema unapređenja kvaliteta. Sve su to onda, kako da kažem, srećni slučajevi okolnosti ako se ne desi kontra. Ja sam skoro, Ivane, objavio jedan Reels, to je jedan novi oblik na oglašavanja i nastupa na Instagramu, gde sam cepao staru crnu ranku koja je završila posle 50-60 godina, završila svoju, a one kod nas imaju, pa boga mi, neke i 65 i 70 godina. Ljudi su nekad ono stavili to šljivovo drvo u bure i to je, da se nadoveže na pitanje, to stavljanje tih hrastovih čipsa, ili to je možda posebna priča, ali eto, to šljivovo drvo možda se iskoristi da se loži kazan. Ja sam to lepo pripremio i ona će na kraju i kad završava svoj životni vek da pomogne nama rakijašima da eto, založimo kazan sa šljivovim drvetom koje je dosta kvalitetno i za ogreva, ne samo za kazan. Tako da ima jedno pitanje pa ćemo da nastavimo dalje. Šta misliš o jednom buretu single barrel? To je vjerojatno mislio neko na sad one škotske viskije i single maltove, single barrel i tako dalje. Da li je to kod nas za našu šljivovicu ili već neku bočnu rakiju izvodljivo? Pa može da bude izvodljivo, upravo ovo iz razloga što smo rekli da, da kažemo, novije bure, novije bure smo stavili jedan destilat, pa ga negujemo dok on ne doživi neki svoj svoju nadogradnju koju želimo. Naravno, opet pričamo ne o malom buretu, isključivo o buretu 500 litara pa na više. Stvar je često u tome što, kako kažem, za takve eksperimente mora zaista mnogo znanja da se ima, mora da se dobro pripremi destilat, znači u toku destilacije da se on tako izdestiliše da on zaista može da da to što želi neko da stavi pečat. Marketinški dobra priča, ali marketing bez onog rezultata finalnog neće dugoročno imati neki bitan efekt. Dakle, moguće, samo dosta znanja je potrebno da se to uradi. I druga stvar isto koju moram da naglasim, tri ista bureta i tri isti destilat da stavite u tri ista bureta, znači od istog proizvođača, iste građe i tako dalje. Tokom 7-8 godina će se razlikovati drastično ti destilati. Tako da hoću da vam kažem, single barrel možda ima smisla ako hoćete da kažete, eto, napunio sam jedno bure 300 boca, 500 boca, to je to što hoću i to je to. Inače, da to bude
neka vrsta ponovljivih postupaka vrlo teško, zato što je neizvjesno. Jednostavno, prosto procesi su takvi da ne možete da kažete e, to će biti tako za 7 godina. Morate da ih pratite i da ih usmeravate vi kako želite. Pa da, tu se slažem da je to malo i marketniški, ali dosta dobro marketniški. Ja moram da kažem, single barrel to je jedno, imaš 500 boca ili mi iz rakije smo pustili pre 4-5 godina Black Edition koji je bio 7 godina u buretu. I sad je to tako kako je, bilo je 100 boca i kraj. Nema ono izvoz za Australiju, izvoz za ne znam preko bare. Znači ja sam imao 100 boca od 1 do 100 i ko je imao sreće, ono prva je bila za kuma, druga je bila za moje prijatelje i tako da je, eto, na to je pretpostavljam i se su mislili. Ali hajde da otvorimo ovo, to je pitanje, malo pre sam ga spomenuo, možda je to posebna priča, možda treba posebno pričati šta je sa tim čipsom, šta je sa tim kockama, ubrzanim starenjem, šta je sa šljivovim, sa nekim pečurkama, mislim sve to znamo, voleo bih da i od tebe čujem šta je tu prihvatljivo, a šta nije. Težimo vrhunskim destilatima, naravno i znam odgovor, ali evo nek da svi čujemo. Dakle, kako napomenuo sam to ono u početku našeg razgovora, da je bitno da stavimo rakiju u bure, a ne bure u rakiju. Upravo sam mislio na to i ono što često na ocenjivanjima upravo dobijamo rakije koje su često blagi i neuspeli pokušaj simulacije starenja destilata korišćenjem alternativa. Dakle, da se razumemo, ja nisam protiv alternativa, ali ću samo obrazložiti, pošto, kako vam kažem, uticaj trgovine i trgovaca koji nameću takvu vrstu sredstava često, kako vam kažem, dovodi do toga da ljudi prihvataju stvari zdravo za gotovo. Dakle, vratit ćemo se na početak šta se dešava u destilatu kad starimo. Imamo proces ekstrakcije, mikrooksigenacije kroz drvenu dugu i hemijske reakcije. Kada uzmemo inox sistem ili neki drugi sud, stavimo čips, kockice, letve, bilo šta od tih alternativa, i stavimo u inertan sud, izostaje nam kiseonik, koji je jako bitan da bi hemijske reakcije se odvijale u smeru u kom treba da se odvijaju. I vi dobijete jedan ekstrakt, jedan čaj, je li tako, koji suštinski ne može da doživi ono što treba da doživi u buretu. Drugi problem je što vi u buretu imate koliko toliko kontrolisan proces ekstrakcije. Zašto? Zato što imate dodirnu površinu koja je konstantna. Kad vi uzmete kilogram čipsa, vi u jednom kilogramu čipsa u dve vrećice imate, možete da imate razliku u dodirnoj površini puta dva. Što znači da jedan kilogram čipsa leve vrećice, jedan kilogram desne vrećice, za isto vreme mogu da daju različitu količinu ekstrakta. I vi ste u startu već imate nepoznanicu. Znači vi sada svaki put kad ubacite kilogram ili nečega, vi u stvari imate svaki put drugačiju količinu za isto vreme, drugačiju količinu nekog ekstrakta koji ne možete da kontrolišete. Često nema dovoljno znanja pa da možete probom da to vidite šta i kako. I na kraju, opet se vraćamo, izostale su hemijske reakcije koje su neophodne da se to dobije. Dobijete intenzitet boje, dobijete često sirovo drvo, dobijete te, što mi volimo da kažemo, osjećate nameštaj. U stvari to je ono kad kupite orman, ubacite ga u dnevnu sobu i vama dnevna soba 3 dana miriše na sirovo drvo. E, to je to. Dakle, tu nema sreće. Tu ste upropastili destilat, tu ste potrošili neka sredstva, dobili ste nisku ocenu na ocenjivanju, a mislili ste da ste uradili pravu stvar. Dakle, da se vratimo kad koristiti alternative. Alternativu možete da koristite, recimo, ako vam je staro bure, izluženo bure, pa ono ne može više, nema šta da da. Onda kažemo ovako, stavili smo neku količinu te alternative 10 dana u destilat, dali smo mu malo ekstrakta, pa smo ga stavili onda u bure
da dođe do mikrooksigenacije. U tom slučaju to može da bude nadogradnja, ali samo za sebe alternativa kao takva je prosto često degradirajuća, umjesto da a ne stavljamo to da bi pokvarili destilat, nego upravo da bi ga nadogradili. Eto, koliko prilike o tome. Ja stvarno molim Slovo Drinkere, molim sve naše prijatelje koji nas prate, najviše onih malih proizvođača, opustite se, pravite, volite rakiju, radite tu rakiju sa ljubavlju, nemojte očekivati brze rezultate, stavite, pustite to, ne morate da bojite, nek to odleži, nećete vi ići u neku masovnu proizvodnju, niti ćete doći u situaciju da ovo što je Ivan rekao, da koristite alternativu. Ne morate zbog tih količina vaših i tih nekih malih količina da pokvarite nešto što bi trebalo stvarno da bude biser naše zemlje, biser svih gazdinstava u Srbiji. Jer, kao što reče Ivana, to znamo, jel tako, rakija traži gazdu. Idemo dalje, Ivane, da se ne zadržava. Koliko je optimalno da odleži rakija, to može jednom rečenicom ili ne može? To sam ja razumio da ne može. Ne može, ali evo ovako, možemo da podelimo proces na starenje do... Da pričamo o odležavanju ili starenje, izvini. Koliko je optimalno da odleži rakija? To je pitanje, da li je on sad pomešao jedno i drugo? Ok, ako pričamo o odležavanju, znači minimum 6 mjeseci, moja preporuka bar godinu dana. To je ono što smo na početku pričali, za vinjamovku bar 2 godine. Ako pričamo o starenju, možemo to da podelimo na destilate koji su starili do 5 godina i više od 5 godina. Zašto? Zato što preko 5 godina već počinje da se osjeća buke i ta nadogradnja u smislu formiranja veće količine tih estara koji daju taj tipičan karakter. Do 5 godina se najveće promjene odražavaju pre svega na povećanju pitkosti, ekstrakta, gustine destilata, mekoće itd. Eto, da kažem da je 5 godina neka granica koja pravi malo jasniju razliku u sazrevanju. Idemo dalje. Da li bi srpska rakija mogla da odstoji u buradima kao pre? Da li, mislim, sad, kako ja ne znam šta znači kao pre? Pretpostavljam da verovatno se stavili u bure pa se zaboravi, jel? Opet da se vratimo na, dakle, to može da vas ubode jednom u životu, a možda ni jednom. Ali ne radi se to tako, morate da pratite proces. Zakopavanje bureta u zemlju je običaj bio koji nije bio da biste vi ostarili rakiju, nego da biste je sačuvali od Turaka, od Nemaca i tako dalje. Da biste sačuvali kapital, jer rakija je bila nekad hrana, lek, bukvalno kapital. To vam je bilo, ženite sina, prodate bure rakije i imate novac da finansirate. Dakle, to je bio razlog zašto se bure zakopavalo, a ne da bi se u stvari dobio kvalitet. Jasno, idemo dalje. Da li ovo je jasno, ovo smo odgovorili, da li je odležavanje i starenje isto? To smo tako rešili. Sljedeće pitanje, koja vrsta hrasta je najbolja za šljivu? Dakle, za šljivu i za sve ostale voćne rakije, isključivo hrast kitnjak. Hrast lužnjak je mnogo porozniji, ima tanine koje nisu dovoljno kompatibilni da bi duži vremenski period mogla rakija da odležava i da bi se u stvari formirao taj buke. Tako da hrast kitnjak isključivo je preporuka. Sljedeće pitanje je, da li doktor Urošević ima preporuku za neku knjigu o proizvodnji ili neku društvenu mrežu gdje mogu da se informišu o proizvodnju? Pa evo, ono što je dostupno, profesor Nikićević je zadnjih 10 godina izbacio dosta knjiga na tu temu i negde pre godinu i po dana smo ili dve čak mi kao grupa autora, dakle na čelu sa profesorom Nikićevićem, izbacili knjigu o proizvodnju i voćnih rakija vrhunskog kvaliteta. Dakle, ona može još da se nađe u prodaji, mislim da i na internetu može. To je rakija, ova knjiga koja je napisana jezikom koji je vrlo, kako kažem, razumljiv
ljudima koji nisu u struci, ne poznaju hemiju, ne poznaju dublje priču, što je velika prednost, jer u stvari je vrlo upotrebljivo, onda možete čitanjem da razumete šta je pisac hteo da kaže. Tu smo, između ostalog, profesorka Nermina, Branko Popović i ja smo bili takođe autori, radili smo svoja poglavlja zajedno sa profesorom Nikićevićem. Ja sam se baš konkretno bavio procesom destilacije na rektifikacijnim kolonama i na uređajima šaranskog tipa, tako da, eto, to je knjiga koju bih preporučio, a ono što znam da će vrlo brzo, znači, izaći iz štampe i nova knjiga profesora Nikićevića, Alkoholna biblija, drugo izdanje, ali mnogo šire i mnogo obimnije, mislim da će imati preko 1300-400 strana, dakle, jedno hladno oružje s kojim možete nekog i da ubijete ako ne vodite računa, ali dakle, to će biti knjiga koja je zaista kapitalna i koja će imati mnogo širu priču jer će se baviti pre svega alkoholnim pićima u globalu. Ali ono što sam pomenuo, ova knjiga Proizvodnja voćnih rakija vrhunskog kvaliteta je nešto što je za naše proizvođače itekako potrebno. Evo jedna ekskluzivna informacija, ja se pripremam već duže vreme i radim na tome da izbacim jedan priručnik za proizvođače rakija, dakle jedan priručnik koji ćete moći, što se kaže, da stavite pod mišku i da idete da stilišete, da će pre svega osnovni postulati, osnovna pravila biti sadržana, onaj know-how kako da dođete do kvalitetnog proizvoda za svoju sobstvenu ličnu upotrebu, za nešto ličnu upotrebu. Za nešto više treba mnogo više znanja, opreme, iskustva, ali da kažem, ovo bi trebalo da bude upravo namenjeno srpskim domaćinima koji iz hobija ili iz ljubavi prema rakiji žele da unaprede svoju proizvodnju, gde im neće trebati mnogo novca, nego samo prosto da se drže osnovnih pravila, malo znanja i pažnje i ljubavi i dobijate već visok kvalitet proizvoda. Hvala Ivane, ja bih dodao što se tiče društvenih mreža, obavezno gušt, pratite, znači to je stvarno onako na jedan vrlo sofisticiran način, kako sam ja rekao, se bavi vinima i rakijama i eto, preporuka je da malo onako edukativno šaljivi način i jedan način koji približava tu tradiciju sa savremenom tehnologijom spaja da eto, rakije iz rakije je jedan kanal koji je već krenuo da, da kažem, već ga zovu rakijski kanal, tako sam rekao na početku. Tako da, eto, ima tu naravno još puno, tu su naši prijatelji rakija uglavnom, jel tako, naši Ika Malović i Zoki, i uvek se setim one Ikine priče, kad kaže šta je to rakijaš, on teži da bude šaman, ono, da bude svuda poznat u selu, jel tako, da bude glavni blender, je to već ono malo, tu treba nešto da pomeša i tako da je. Uvijek se setim toga i uvijek mi je milo i da sarađujem sa takvim ljudima. Pa da pređemo na sledeće pitanje, tu smo polako završavamo, već smo u sat i po zajedno, svi zajedno, tako da svaka čast preko 60-70 ljudi je konstantno s nama. Pozdrav još jednom svima, svaka čast ljudi. Znam da je interesantno, verujem vam. Idemo dalje, koliko stepeni treba da se ostavi destilat u bure? Na koliko se ostavi? Ok, pričali smo o tome, dakle, destilati bi trebali na starenje da uđu sa preko 60 stepeni, dakle 62, 3, svakako je poželjno iz razloga što, rekli smo, ekstrakcije poželjnih komponenti poput lignina, tanina i tako dalje, to je ono što bi bila moja preporuka. S druge strane, stavljanje, a i to se dešava, destilata sa 45 ili 47 ili 50 stepeni dovodi do toga da imate ekstrakciju jednog dela celuloze, hemiceluloze koji krive destilat, koji u suštini prave kontraefekat, tako da znači samo destilate preko 60 stepeni u početnoj fazi da izvučete ono što je najbolje, što je u stvari, kako da kažem,
vam dozvoljava da nadogradite destilat. Sve ispod toga je već vrlo diskutabilno, ima tehnoloških postupaka i faza kad se stavlja destilat i na 55, ali ne bi sad o tome, zato što je to suviše kompleksna priča, da ne bismo ljude prosto zbunili možda usmerili u nekom krivom pravcu. Ono što bi Deki samo još dodao na prethodnu tvoju konstataciju vezano za društvene mreže i opet da kažem jednu pored gušta i rakije iz rakije bloga koji imaš, to sve što radiš je jako, jako dobro i kvalitetno, Ilija iz Oki, rakije uglavnom. Dakle, svi ste vi i mi zajednički na istom zadatku da rakiju predstavimo sa svog gledišta u najboljem mogućem svetlu. I mislim da takve stvari, i meni je žao, ja sam očekivao iskreno da budem kad su Ilija i Zoran formirali blog, mislio sam da će to da inicira mnoge druge da urade sličnu stvar, ali nažalost oni su jedno 4-5 godina bili prilično usamljeni, onda se naravno pojavljuješ tu ti sa svojom idejom, svojom energijom i celom tom pričom. Magazin Gušt opet to radi na neki jedan drugačiji način, gde stoji iza toga tehnolozi, ljudi koji opet rakiju gledaju sa druge strane, u smislu malo stručnije. Ono što će destilerija tok u narednom periodu raditi, isto će imati jedan na svom sajtu jedan blog koji će se baviti pre svega stručnim stvarima, gde ću Jovan i ja ćemo voditi to i gde ćemo se baviti stvarima kojima, kako da kažem, koji će imati svoju publiku i koji će ulaziti možda dublje u suštinu. Ali ono što hoću da kažem, jako je bitno ovo što ti radiš, što Ilija rade i Zoki rade, zato što ste vi u stvari spona između konzumenata i proizvođača i struke. Jer bez vas, kako vam kažem, ja ne mogu da radim, ja sam profesionalno deformisan i ne mogu da radim to na način koji ti radiš, jer ja ne mogu sebi često da dozvolim možda i da odstupim od nekih osnovnih postulata. A ti si čovjek iz naroda, ti si proizvođač koji rakiju doživljavaš na jedan drugačiji način u odnosu na mene, recimo Jovana, gde mi to mnogo stručno, tako da hoću da ti kažem, jako je dobro da imamo jednu tu čorbu svih nas, gde u stvari onda dobijamo onu pravu sliku rakije što jeste. Dakle, ni jedna ni druga strana ne mogu u potpunosti same bez onih drugih. Eto, to sam hteo da kažem i da naglasim. E, hvala, hvala Ivane. Pa ja znam to, kad se proba moja rakija, ovako, da kažem, stručnjaci, tehnolozi, jo, kao ovdje ima koštica, ona nije tačno, ima koštica unutra, osjete košticu. Ok, ali koštica od crvene ranke, tako malo može sebi da dozvoli, ali kako ti kažeš, ti sebi to ipak nećeš da, dobro je da znači, se, izvoli. Samo da ti kažem ovako, evo kad si pomenuo košticu, koštica kod koštičavih rakija se tretira kao mana u smislu ako se oseti i ako je prisutno u finalnom proizvodu, sem kod višnjevača. Kod višnjevača je dozvoljeno. Ali, evo, jako lepa tema što si naglasio, nema vrhunskog kvaliteta šljivove prepečenice bez prisustva cendiona, dakle, onog što je dobijeno iz koštice. E sad, gde je problem? Problem je što koštica ne sme da se oseti, ali ona mora da se transformiše. Ako se kod tvoje rakije oseti koštica, to znači da ona samo nije dovoljno dugo bila u drvenom sudu da se ta koštica više ne osjeća. Znači, malo si je ranije izvadio iz drveta. Ili si trebao malo manje da doziraš košticu, kako da ti kažem, da bi ona za kraće vreme uspela da se utopi u celu masu, ali jako dobro primećivanje suštinski za kvalitet vrhunski, taj cendion, ta koštica je jako poželjna, samo ako se nedovoljno dugo odneguje destilat,
ona može da pravi problem i u hemijskoj analizi. Evo ja mogu i da naglasim da sam ja imao jednu situaciju da sam poslao u Nemačku uzorak šljivove prepečenice iz naše destilerije koja nije prošla analizu na etil karbamat iz razloga što ga je bilo više nego što nemačka regulativa, iako je ista kao naša i Evropska unija, ali oni, svaka zemlja ima mogućnosti da ima strožiju regulativu. A šta je posledica toga? Posledica toga je što mi, dakle, mi odvajamo košticu u potpunosti u toku prerade, međutim, mi koristimo šljivu koja je u punoj fazi tehnološke zrelosti. I sada, pošto praktički podbiramo šljivu, odnosno ona stoji na grani maltene dok sama ne spadne sa grane, dakle, to je dosta dugačak period gde je C-enanion difundovao iz koštice u meso šljive. I sad kad smo mi preradili tu masu, odvojili košticu, ali tog C-enaniona je bilo još uvek u mesu. I na kraju se u destilatu, u finalnoj analizi, on pokazao, a on se nije osjećao suštinski organoleptički, ali analiza pokazala i to bi praktično značilo sada da ja sa stanovišta nemačkog tržišta bi trebao u odnosu na moj uobičajeni tehnološki postupak proizvodnje da koristim malo manje zrelu šljivu da bi ona prošla hemijsku analizu tamo u Nemačkoj. Tako da hoću da kažem, to su sve bitni faktori koji utiču i ne znači da vaš proizvod je spreman za bilo koje tržište. Svako tržište traži svoju pažnju i morate tako i razmišljati. Zato sam na početku rekao, morate da znate šta radite u proizvodnji rakije i zašto radite da biste imali finalni proizvod adekvatan onome što tržište traži. Eto, otišli smo malo, ali nije loše. Dobro, baš dobro, Ivane. Evo ja ću dati moj primjer. Mi smo pre 7-8 godina rakije iz rakije je trebalo nešto da izveze za Kanadu i tražili su analizu, pošto njihov zakon traži analizu na etil karbamat. Mi smo našu šljivovicu od crne ranke, gde nama tradicionalnim načinom u fermentaciji spadne koštica dole, ne mulja se, znači nema lomljenja koštice, uđe u kazan 1%, što kažeš ti, doziramo ili ne doziramo, ali eto, ne uđe neki velika količina. I ona je sasvim pristojno, ona je ušla u standarde, znači imala je manje etil karbamata nego što su njihovi standardi. Tako da, meni je to bilo onako malo neverovatno, plašio sam se, sad je prilika da odemo negde vani, međutim naša rakija i tu analizu čuvam onako, neka je nek stoji, jer stvarno to doziranje i ta kontrola te koštice može stvarno da da. Ja se sjećam i profesora Nikićevića na tim kursevima kad kaže da tu terpentnost, jel tako, tu neku dozu, ti si stručnije se izrazio, kvaliteta te šljivovice, ali na ivici noža, jel tako, na ivici žileta. Tako je. Evo, polako. Jel imamo još nešto, neki? Izvolite. Jel imamo još neki pitanja? Polako, završavamo, imamo još par pitanja. Da li rakija može da odleže u burdima koji su bili drugi destilati? Pretpostavljam da je pitanje, ako je bio, recimo, bila kajsija, pa stavljamo neki drugi destilat u to bure, postoji ta mogućnost. Ono što sam na početku rekao, da je dobro da i kad se ovinjava, da se koristi isti destilat za ovinjavanje, kao što će ući destilat za starenje, ali postoje par nekih situacija gde možete da napravite kontra. Dakle, šljiva i grožđani destilat mogu da uđu i posle destilata kajsije i posle destilata jabuke u bure. Međutim, ako biste u bure gde je bila šljivova prepečenica stavili kajsijevaču, vama će šljiva da izdominira, pokvarit će kajsijevaču. Dakle, opet se vraćamo na aromatski kompleks, odnosno strukturu tih jedinjenja koje kod kajsije, kod kruške, kod jabuke su mnogo nežnija nego kod šljive. Šljiva nekako i grožđe trpe sve, ali obrnuto nije. Tako da, suštinski, ako ste koristili bure za šljivu ili za grožđe, nemojte ništa drugo od tih destilata stavljati. Ako je korišćeno za jabuku, za dunju, možete da stavite šljivu, ali to ne znači da posle te šljive možete da stavite ponovo dunju i kasiju. Dakle, ako ste stavili šljivu, ona je kontaminirala, da kažemo tako, bure i ne možete, onda ćete upropastiti destilat koji stavite. Da,
Tako je, imamo još par pitanja, ovo smo odgovorili, da li je odležavanje i staranje isto, koji hrast je za bure najbolji, rekli smo kitnjak, jel tako? Za šljivovicu, prepečenicu, da li je bolje hrastovo redovno ili bure neko tostirano, pretpostavljam? Znači, redovno da... i manje tostirano, tako je. I manje tostirano. Ovo, bližimo se 100. minutu live-a, Ivane. Ima pitanja, ali ja sve slow drinkere koji su od početka s nama, molim da slobodno postavljaju pitanje na, na našem profilu. Mi ćemo ovu, ovaj naš live snimiti, naravno kao IGTV postaviti već u narednih pola sata. A Ivane, šta da kažem, 100 minuta, ovaj, koliko traje čas? 45, jel tako? Mi smo ono... Prošli smo dva časa. Da. Dva časa. Ja sam imao malo vode tu, malo, malo i rakijice, a ti si onako na suvo ovo prošao. Dakle, to ću ja posle ovoga. Ne znam, drago mi je što smo pričali, još jedna velika čast, Ivane, iskreno znam koliko si u poslu i hvala ti što si se odazvao mom pozivu, mislim da je bilo neverovatno iskustvo za sve nas slušati tebe, mislim, retko kad gostuješ na televizijama, ne viđam te, da li ovo, ovaj rakijski kanal sada otvara, ja znam da puno pišeš, da si na blogovima, da si često daješ izjave, ali ovako uživo da neko 100 minuta priča sa Ivanom, stvarno hvala ti i eto, pozdrav za porodicu Rošević, za maga Ljuba, ako je tu negde, da probam ja tu 30 godina koja se ovako vrti, gde Brazilci je piju i oduševljavaju se. Tako da, eto, zahvaljujem se Ivane i eto, za kraj, jednu rečenicu. Hvala Deki, hvala ti puno, bilo je meni veliko zadovoljstvo. Prvo, kao što sam rekao, jako cenim ovo što radim i što radiš i mislim da je jako bitno da nastaviš. Na kraju rezultati tvoga rada su vidljivi, broj pratioca, ljudi koji ti se obraćaju i tako dalje. Znači, bit ću zaista počastvovan i u narednim prilikama ako bude bilo tema da učestvujem u ovome što radiš. Ovo je prvi live koji sam ovakav radio, mogu da ti kažem da je vrlo interesantno, nemam priliku i da pričam i da gledam sebe, tako da i ovo je jedan kuriozitet. Svakako, kad pričamo o televiziji i svemu tome, sprema se kroz ovaj blog i određeni video materijal sa određenim nekim lekcijama, školama, neću mnogo da otkrivam, svašta nešto se radi, bit će to u narednih godinu, dve dana, svašta nešto će se pokazati šta smo radili prethodne dve, tri godine. Svakako sam tu za šta god treba i ono što sam teo da ti zahvalim pre svega u ime da kažem rakijske struke i mojih kolega, što si jedan veliki ljubitelj i poštovalac rakije i ja bih voleo da bude mnogo više Dejana Veljovića i da jednostavno domaću scenu, a samim tim onda i svjetsku scenu zapljusnemo rakijom, jer rakija je zaista nešto što zavređuje i što mi moramo kao naš nacionalni ponos i naš identitet da iznegujemo i da stavimo na nivo bar blizu onoga što je uradio konjak. Za to će trebati mnogo godina, mnogo generacija, ali mislim da smo konačno počeli i sa ovim društvenim mrežama mislim da taj put od 300 godina koji su radili Francuzi, mi ćemo možda za 70-80 uspeti da stignemo. Ivane, hvala. Pionirima je najteže. Znaš kako ide ono? Ja sam siguran da će Dejana biti u narednih 5-6-10 godina, ne 10, ne 5, nego stotine. Da cela Srbija se pretvori u ljude koji obožavaju i vole rakiju, da nam rakija više ne bude u negativnom kontekstu u bilo kojim uslovima, da o rakiji pričamo kao o našoj svetinji, da pričamo o nečemu kao što, da se ponosimo kao što se ponose Škoti sa viskijima, s poštovanjem ogromnim, znači žitne rakije, ali naša rakija je stvarno nešto što treba da bude ponos u svetu i trebamo svi da budemo na tom putu i veruj mi, pionirski je posao težak, ali je toliko sam srećen i toliko sam ponosan što mogu da predvodim, pa znaš kako pioniri naiđu na minu nekad, pa
prežive. Evo, 12 godina registrovana destilerija, nemojte da se, Jovan je prošli put pričao, nemojte da se bojite, registrujte se, nema nikakvih problema, ajmo zajedno da možemo da pričamo o brendu, znači da dižemo taj nivo. Neću te više zadržavati, Ivane, hvala ti, pozdrav, možda odjaviš, ja ću polako da se odjavim sa mojim slovom drinkerima, a tebi pozdrav od svih nas koji smo bili sa tobom, evo, 100 minut. Hvala. Sve najbolje. I živeli. Pozdrav. Živeli.